malo je falilo zadnjih 10 metara. Odlično, odlično, svaka čast. Idemo a finale na 200 metara slobodni stil za muškarce, staza 1, Vuk Eraković, Novi Sad, 2, Filip Derkonski, Swimming Club Orion, 3, Evgeni Alijamovski, Branik Maribor, 4, Jovan Lekić, 22. april, Banja Luka. A, 5, Aleksandar Savić, Polet, 6, Boris Lačanski, Vojvodina, 7, Danilo Bajnac, Novi Sad i 8, Bratislav Pešić, Dubočica. Ovo bi mogao bude isto interesantno. Ovo će biti interesantna trka. Lekić Jovan je plivač koji je plivao na nivou B olimpijske norme 1.50.0 sada pre nekog vremena i mislim da je ovde favorit. Svakako Savić Aleksandar je pokazao da je u odličnoj formi i pokazuje sa 400 kraula da pliva jako dobro. I vidjet ćemo šta će biti. To su sigurno favoriti za zlato i srebro. Ostatak će da bude između staze 3, 6 i 7. Lačanskog, Banjca i Evgenija. Na 100 okreće 54-11, 54-33. Lekić Savić. Lekić pojačava. Lekić pojačava, Lekić je i plivač koji ima najbolje vreme, rezultat u vrednosti B olimpijske norme na ovoj disciplini. Tako da očekujemo, sad ćemo videti u polazu. Prolaz na 1.22, da. 1.22.60. Ovo je rezultat koji može da bude na nivou od 1.50, 1.51. Da, sad je baš pojačao. Savić je jako krenuo, izgleda. Staza 3? Da. Evgeni, Alijamovski. Fantastično, fantastična trka. Da. Lekić na nivou 1.50. Lekić 1.51.33, 1.53.18, Alijamovski 1.54.58, Lačanski.